Najbolji e-sport. Arena e-sport. Verovali ili ne, i ovoj 2020. godini je konačno došao kraj, verovatno na zadovoljstvo mnogih od vas. Nama ova godina i nije baš bila toliko strašna, ujedno smo uspjeli da proslavimo i svoj prvi rođendan, pa smo tim povodom želeli da iznenadimo neke od vas. Mila, bio sam dobar ove godine, ali ne baš ovoliko dobar. Jeste, jeste, bio si mnogo dobar, ali bolje od tebe su bili naši verni fanovi koje smo odlučili ovom prilikom i da iznenadimo. Odebrali smo ih nasumično, tako da idemo polako sad sve ovo da spakujemo, pa Leško, ulećemo kroz dimnjake. Vidimo se. Mi smo našu misiju obavili. I verujemo da smo uspeli da vas obradujemo. Hvala vam što ste nas pratili u 2020. godini. A nadamo se da ćete nas pratiti i u 2021. Srećne praznike, želim vam Arena e-sport.